Idemo ka SOKS-u, odnosno Serbian Open Exchange-u. Oni predstavljaju važno čvorište srpskog interneta i bilo kakvi prekidi na tom mestu nikada nisu prijatni. Zato pozivam tehničkog direktora i suosnivača SOKS-a, Nenada Krajinovića, da nam ispriča kako SOKS pristupa temi fast failovera. Da li se čujemo, gospodine Krajinoviću? Ja vas čujem odlično, nadam se da vi čujete mene. Tako je, i vidimo i čujemo. Izvolite. Odlično. Dobar dan svima, cenjujem auditorijumu. Do sada smo čuli jako lepe stvari na temu failovera, uopšte kako da obezbedimo da naš internet radi stabilno. U doba kad je počinjao, bilo je dobro da radi bilo kad i bilo kako, a danas, ako sekunde prekide imamo, odmah je to katastrofa. Da bi to bilo tako, ulaže se mnogo toga u infrastrukturu, da bismo je napravili što stabilnijem i što kvalitetnijom. Dakle, govorimo o fast failoveru. Šta u stvari to znači? To u stvari znači uvođenje redundansa u mrežu. Znači da moramo da imamo dodatne resurse, da u slučaju otkaza nečega u mreži, to što smo stavili dodatno može da preuzme tu funkciju. Ili što ja volim da kažem, redundansa u stvari popravka unapred. Ja ne znam šta će mi se pokvariti, ali ću ja unapred da kupim sve te delove koje mogu da se pokvare i da ih ugradim, da stoje tu, da rade na neki način. I neka inteligencija u mojoj mreži treba da omogući da u trenutku kad dođe do otkaza, taj moj rezervni deo koji sam ja kupio napred i ugradio, preuzme tu funkciju. Kao što je kolega Pepeljnjak rekao, prva stvar je, ja moram da shvatim da nešto ne radi. A onda da vidim na koji način da to što ne radi izolujem iz mreže i da ga onda zamenim nečim što je ispravno. Koliko nam te redundanse treba? Neko će reći, super, sve duplo, sve trostruko, sve četvorostruko i tako dalje. Svaki redundantni element znači određenu količinu para. Što veću redundansu želite, imate veće troškove. Strogo gledano, mreža će da radi bez redundanse. Dokle? Dok se ne desi kvar. E, kad se desi kvar, onda, jao, zašto nisam? Oni koji gledaju napred kažu, ne, ja ne mogu sebi da dozvolim da moj servis ne radi, ulažu u svoju infrastrukturu. Kao što rekoh, treba naći balans između toga koliko hoćemo sredstava da uložimo napred, znači sredstva koja strogo gledamo ne moramo uložimo, da bismo dobili neku raspoloživost. Pa sad tu govorimo o 3 devetke, 4 devetke, 5 devetke, 100% raspoloživost i tako dalje. Uvijek je lepo da sve savršeno radi, ali kao što rekoh, realnost je surova i to nije baš moguće postići uvijek. Žarko nam je već ispričao da Ranić za sada uspeva da ima raspoloživost od 100% i iskreno želim da i dalje to bude tako. Šta je SOKS uradio po tom pitanju? SOKS mreža je dominantno L2 mreža, pa su shodno tome na raspolaganju i one tehnologije koje se koriste na L2 nivou. Znači, EasyZ koji je Pepeljnjak spominjao, mi nemamo, ne koristimo ga, ali koristimo BGP i koristimo L2. Što se nas tiče, pošto predstavljamo, da kažemo, deo kritične infrastrukture ove zemlje i da sav domaći internet se dominantno razmenjuje putem SOKS mreže, za nas bilo kakav prekid u radu servisa nije prihvatljiv, pa smo shodno tome stavili da sve što može da bude redundantno, da bude redundantno. Najlakše uzeti sliku i staviti jedno, drugo, treće, peto, šesto, kažete, evo vidite na slici sve to lepo. Međutim, sve to naterati da radi nije baš tako jednostavno, posebno na L2 nivou. Što se tiče L3 nivoa, ono što SOKS ima od servisa, to je root server i BGP protokol, to jest server koji putem BGP-a distribuira informacije o rutama koje dobijamo od naših korisnika. Ovdje mi je data jedna blok šema SOKS mreže. Znači, imamo jezgro mrežu u Beogradu, imamo udaljena čvorišta u Nišu i Kragujevcu, u državnom data centru u Kragujevcu, i međunarodna čvorišta u Beču, u Interactionu, kao i u Sofiji na dva njihova internet exchange-a, to je na dve lokacije, u Sofije Data Centru i u Telepointu. Znači, praktično, što moj partner Perke voli da kaže, Carigradski put. Pokrili smo taj pravac
od centralne Evrope ka istočnom delu, jugoistočnom delu Evrope. Ovdje vidimo da crvenom bojom su prikazana ta naša dva root servera i ono čemu SOX insistira je da svi korisnici SOX-a uspostave dve BGP sesije sa oba root servera. Zašto smo to tako napravili? Na taj način mi preko dva nezavisna puta svima ostalim distribuiramo rute koje dobijemo putem BGP. Pad jednog root servera će naravno dovesti do nestanka tog oglašavanja. Međutim, u tom trenutku već svi ruteri naših korisnika u tabelama imaju rute koji su dobili od drugog root servera. Što će reći, failover zavisi samo od brzine rutera da prihvati jednu rutu koju već ima u svojoj tabeli. Znači, tu su neka jako mala vremena. Ne mogu da kažem konkretne vrednosti, jer zavisi od konkretne kutije. Na nekom ruteru će to biti brže, na nekom sporije, ali generalno SOX sa svoje strane uradio sve što je mogao da korisnici obezbedi informaciju o sa dva različita izvora koji su fizički odvojeni ruteri, ovi serveri, fizički postavljeni na dve odvojene lokacije, znači u potpunosti nezavisni. I šta god da se desi sa jednim, drugi će nastaviti normalno da radi. Ono što ovdje vidimo, također o čemu ćemo dalje pričati, to je da topologija mreže je sa udvojenim linkovima. Svi koji se bave mrežama znaju da na L2 nivou mi imamo razne varijante spanning tree protokola koji su u praksi pokazale za naš slučaj neprihvatljivi. Jednostavno, konvergencija spanning tree-a i njegovih derivata je relativno spora za naše potrebe. Ono što je opet do sada rečeno, sve zavisi kakvi su zahtjevi. Ovdje su zahtjevi, nema prekida, ne smije da bude prekid. Koliko je to kritično? Ono što naši korisnici ne vide, a što je surova realnost, mi u proseku imamo jedan prekid međugradskih vodova nedeljno. Znači, to se kida nemilosrdno. Posebno u zoni građevinskih radova. Pravac ka Sofiji je bio nemilosrdno kidan tokom ovog leta, jer se od granice do Sofije radi novi autoput. To je trasa kuda prolazi većina optičkih kabla. Nije ni kod nas mnogo bolja situacija, u smislu toga da gdje god imamo građevinske radove, možemo da očekujemo prekid. Znači, zbog toga je bilo neophodno da svi naši linkovi budu minimum udvojeni. Na nekim potezima imamo n puta po 10 gigabita u sekundi likove, tako da čak i prekid jedne trase neće da dovede do prekida servisa. Kao što rekao, znači da se vratimo na kratko, redundantni root serveri obezbeđuju da svi ruteri korisnika imaju i rute iz dva izvora, tako da u slučaju ispada jednog od njih, drugi će nastaviti normalno raditi, to jest praktično neće se detektovati prekid u radu mreže. Što se tiče L2 nivoa i topologije, vidjeli ste malo pre na slici, interna mreža SOX-a sve svoje lokacije povezuje sa n puta 2 linka. Negdje, kad kažem 2 linka, negdje su to 10 gigabita u sekundi, negdje su to 100 gigabita u sekundi linkove, ali moraju da budu udvojeni. I ne samo da moraju da budu udvojeni, nego moraju da idu fizički odvojenom putanju. Veliki operatori i provajderi kapaciteta s kojima SOX radi, jako dobro znaju da kad god se SOX pojavi, traži takozvane KMZ failove. Neophodno je da vam kažete kuda prolazi vaš optički kabel. Bez toga mi ne uzimamo servis. Zašto? Zato što linkovi su od različitih operatora. Znači, ta redundansa koju mi ugrađujemo u mrežu ne zavisi samo od jednog operatora, već i od različitih. Neka se nešto desi sa jednim operatorom, mi preko drugog imamo link. Zahvaljujući takvom pristupu, znači mi smo obezbedili da većinu prekida koji se dešavaju u svakodnevnom radu naši korisnici ne vide. Lepo je nacrtati ta dva linka. Pitanje koje sljedeće koje je bilo, kako ćemo da ih koristimo? Znači, to nisu active standby varijante, pri čemu, da kažemo, svaki od pravaca je dovoljan da pokrije celokupan saobraćaj. Nego su iskorištena je agregacija linkova, znači formalno LAG, Link Aggregation Group, što nam omogućava da u svakom trenutku mi u stvari možemo da koristimo sav raspoloživi kapacitet. Znači, ne dešava se nešto zvrvi prazno i čeka da se tamo nešto pokvari. Ne, to je uvijek u funkciji. Agregacija linkova uz pomoć dinamičkog protokola, to je LACPA,
omogućava da ispred jednog fizičkog linka praktično ne pravi problem, nema konvergenciju nikakvu. Krajnji uređaji su detektovali, jednostavno su prestali da šalju saobraćaj tuda i nastavili normalno da raspoređuju postojeći saobraćaj po preostalim linkom. U tom smislu, to vreme detekcije nam je, znači nezavisimo od protokola koji bi detektovao da je došlo do prekida našeg linka. U slučaju lokacija gde imamo da nam linkovi idu ka različitim čvorištima, znači to su dve lokacije samo u mreži, tu nismo mogli da obezbedimo dve različite putanje do istog čvorišta, tu je primenjena RPS zaštita koja reda odreaguje za reda par stotina milisekundi. Koliko brzo detektujemo prekide? Unutar gradova koristimo dark fiber, što će reći da optička vlakna idu direktno do naše opreme, tako da praktično taj naš fizički interfejs, optički laser, je onaj koji je odgovoran za detekciju prekida linka. I tu su praktično trenutne detekcije. Kad dođe do kidanja kabla, odmah se taj pravac, taj komunikacijni kanal isključuje, ostatak preuzima celokupan saobraćaj. Osim toga, za one varijante kad se pojavljuju greške, SOX ima sistem za nadzor interfejsa, znači prati se saobraćaj, prati se greške na interfejsu, prati se i nivo optičkog signala. Ako nije došlo do fizičkog trenutnog prekida linka, već do nekog uzroka koji postepeno dovodi do degradacije, to će se odraziti na padu nivoa optičkog signala na prijem. Imali smo par slučaja, pa kada je kabel bio na gradilištu, tokom radova je neko nategao kabel, iskrivio ga, savijanje kabla je dovelo do pada signala, sistem za nadzor mreže je detektovao to na vreme i to im je omogućilo da mi reagujemo pre nego što su se pojavile greške na linku. Jer svi naši linkovi imaju određenu marginu u tim optičkim nivoima, znači možemo da tolerišemo neko povećanje slabljenja. Ali smo mi bili svesni toga i to je omogućilo da reagujemo na vreme, u nekom trenutku da isključimo taj alternativni link, da ga tako nazovemo, da primarni preuzme sad saobraćaj i da se javimo provajderu kapacitete, da zahtevamo hitnu intervenciju da bi se sanirao problem. Između gradova situacija je nešto drugačija, znači skupo nam je da imamo svoje sisteme prenosa, tu se iznajmljuju talasne dužine određenih protoka od komercijalnih operatora i tu zavisimo od brzine reakcije njihovih sistema. Do sad se pokazalo da su ti sistemi bili jako brzi, znači kad se pojavi prekid, on automatski obara interfejs na našoj strani, dolazi do prekida komunikacije i saobraćaj se prebacuje na alternativnu putanju. I kod zakupa talasnih dužina takođe se traži da informacija o rotiranju te talasne dužine, znači da bismo obezbedili da prekid jednog kabla, jednog pravca ne dovede do prekida svih naših komunikacionih resursa. Teorija kaže da najveća verovatnoća da ima jedan kvar u mreži u jednom trenutku. Praksa kaže teorija ne mora uvek da bude u pravu, to jest za ovih 10 godina koliko SOX funkcioniše, jedno se desilo da smo istovremeno imali tri prekida. Znači jednostavno pokidani su kablovi na tri različita mesta, totalno nezavisno jedno od drugih i tada smo imali, da kažemo, pad čvorišta u Sofiji, ali je to nešto što koliko god se trudili ne možete da izbjegnete. Da li su potrebni ti redundantni linkovi? Sad da se vratimo na onu ekonomsku stranu. Svi direktori, sve gazde kažu, a ja moram to toliko da platim. Ali to baš mora da bude redundantno. Ono što je Pepeljnjak već rekao, dok se kvar ne desi, nismo svesni koliko nas to košta. Kad se kvar desi, to je prekid, onda vidimo koliko u stvari para gubimo. Pa da ne bismo prvo izgubili pare, pa onda krenuli da popravljamo nešto, naš stav je bio da mi to moramo u startu da imamo postavljeno na zdrave noge. Unutar gradova gde imamo relativno mali broj prekida, to nije tako kritična stvar. Znači, ako posmatramo Beograd, nije baš da mogu bageri da kopaju gde im se svidi. Mada i tu se dešava s vremena na vreme, da kažemo banalna stvar, pukla je voda,
napravio dar mar, hitno došao, bager krene da kopa da bi sanirao to, ne gledao mnogo da li tu ima kablove na to, se najčešće kida, isključuje struju da ga ne ubije. A ovo optika, neće mu ništa biti, bageristi se na to ne osvrću pretera. Kod međugradskih linkova nema alternative. Znači, svi ti međugradski kablovi po pravilu idu uz autoputeve, uz veće magistralne puteve, retki su oni koji kopaju preko brda i doline, mada ima i takvih slučajeva. I kad god se nešto radi, a s vremena vreme morate nešto da radite na održavanju puteva, ako ništa drugo, dolazi do tih prekida. Zahvaljujući tome što je SOX udvojio sve te resurse, znači na svim tim međunarodnim pravcima imamo duplo više kapaciteta nego što naš saobraćaj zahteva, ispad jedne trase ne vodi do prekida niti do degradacije kvaliteta servisa. Čak i ako imate zagušenje, imamo gubitke paketa, imamo sporiji rad i to se već pojavljuje kao problem da se korisnici žele. Znači, ne samo što moramo da imamo komunikaciju, već ta komunikacija mora da zadovoljava određene kvalitete. Time smo, da kažemo, pokrili priču između naših komunikacijnih čvorišta. Šta se dešava unutar samih čvorišta? Ako te vaše redundantne linkove koji su maksimalno udvojeni i sve ostalo, povežete na jedan Ethernet switch i sa njim se nešto desi, praktično imate ispad i tog čvorišta i cele mreže u tom delu nekom naše topologije. Da bismo i taj deo predupredili, na svakom našem čvorištu postoje udvojeni switchevi. Znači, jedna grupa linkova završa na jednom switchu, druga grupa linkova završa na drugom switchu, čak ako imamo više linkova po nekom od pravaca, onda mešamo, pa da kažemo po pravcu 1 imamo 4 linka, 2 završavaju na jednom, 2 na drugom, i po pravcu 2 imamo 4 linka, opet 2 na jednom, 2 na drugom. Što nam omogućava da ispad jedne trase ili ispad jednog celog jednog uređaja smanji kapacitete, ali svi oni su i dalje sasvim dovoljni da opsluže ponuđen saobraćaj. Da bi sve to imalo smisla, i linkovi ka našim korisnicima treba da budu udvojeni. I zbog toga, i kroz politiku cene, i kroz pregovaranje, kad god povezujemo novog korisnika, forsiramo da se on poveže sa dva linka. Iako će on imati, ne znam, saobraćaj reda 5-6 gigabita u sekundi, insistiramo da bude povezan sa 2 puta 10 giga. Zašto? Da bi jedan link bio na jednom switchu, drugi na drugom, agregiran opet putem, u ovom slučaju, MLAG-a, znači agregacija prema sa dve kutije, što i našeg korisnika štiti od ispada jednog našeg uređaja. Do sada nismo imali situaciju da je došlo do ispada nekog od switchova, ali, što kažu, nikad se ne zna. Ono gde je to bilo korisno, kad je rađen upgrade firmware-a na jednu od lokacija, rađen je prvo na jednom switchu, pa zatim na drugom switchu, što je znači omogućilo da praktično tokom takve osetljive operacije korisnik i dalje zadržava servis bez ikakvih problema. Kako to u praksi izgleda? Ovde je dato jedno čvorište naše mreže, gde ne samo da imamo dva switcha, već imamo udvojena po dva switcha, Juniper switchevi koji su 100 gigabitni switchevi, imamo veliki Juniper MX204 router koji je vezan sa 4x10, 100G ka ostalima. Na nižem nivou, da kažemo, imamo FS switcheve koji su sa portovima 10 giga, 40 giga i 100 giga, u ovom slučaju su iskorišćeni 40 giga, kao što vidite, oni su ka ovaj, da u svom računu više ravni, svaki od njih je vezan sa 4 linka od 40 giga i međusobna veza zbog MLAG-a i na kraju najniži nivo Cisco 4948 sa 1G portovima za neke servise, servere koji takođe ima određeni redundantne linkove. Kažem, ovako nacrtano, super imamo gomilu linkova, suština jeste bila kako natrati da to stabilno radi i da ta redundansa bude kvalitetno urađena. Kao što rekoh, mi smo se opredelili za MLAG, znači nema nikakve dodatne protokole, jednostavno fizički uređaj je zadužen za detekciju prekida na nekom interfejsu, tog momenta se navedeni link izbacuje iz agregirane te grupe, saobraćaj se preraspodeljuje normalno po ostalim. Alternativa je stekovanje,
ono što je bio problem kod stekovanja, to je da ispadanje jednog switcha iz steka često dovodi do restarta steka, do prebacivanja funkcije na drugi upravljački, na drugi uređaj koji ostao u steku i tako dalje. Znači nismo imali dovoljan nivo nezavisnosti tih switcheva u steku i posle opasnost da kod ispada jednog uređaja dođe do nestabilnog rada cele mreže. U datom trenutku, kažem, opredeljenje je bilo za MLAG kao rešenje za redundantne linkove i to je implementirano u cijeloj mreži. Krajnji rezultat svega ovoga. Uvođenjem visoke redundancije u našu arhitekturu obezbeđena je veoma visoka raspoloživa servisa. Znači sve dotle dok havarije nisu višestruke tamo negde, naša mreža će to da ispegla i korisnici neće primetiti da bilo šta se desilo. Kažem, ti prekidi linkova su veoma česti, ali se to na servisu ne primećuje jer postoje resursi koji su dovoljni da preuzmu funkciju onoga što u tom trenutku ne radi. Automatika je maksimalno primenjena, tako da se ne zahteva intervencija čoveka. Nadzor mreže je intenzivno, znači prati se sve moguće i nemoguće. Rekao sam od nivoa optičkih signala na svakom od linkova preko saobraćaja na portovima i grešaka na portovima, pa zaključno, naravno, opterećenje samih uređaja i zaključno sa temperaturom u okruženju. Bili smo svedoci tokom leta da su bile jako velike temperature, sistemi za klimatizaciju data centrima su bili pod velikim opterećenjem i dešavali su se otkazi, znači dešavali su se problemi. Ne da se hvalim, ali bila je situacija kad smo mi prvi signalizirali operator data centra da nešto nije u redu sa klimatizacijom. Jer naši alarmi, ti klimatski uslovi su generalno stabilni. Znači, temperatura varira pola stepena, eventualno jedan stepen gore-dole. Čim se desi promjena van tih okvira, mi dobijamo alarme, automatski alarmiramo operatora data centra koji onda proverava šta se dešava i kao što rekoh, imali smo situacije da smo mi bili ti prvi koji su signalizirali, da ne kažem opet onaj dosadni SOX, ali su shvatili da je problem u najavi, intervenisali, sanirali problem pre nego što je doveo do ispada uređaja ili ispada nekog servisa. Ukratko, to bi bila priča o nekom fast failoveru u okviru SOX mreže. Maksimalno smo se potrudili, kao što vidite, da ta naša SOX mreža odgovori zahtevima kritične infrastrukture i da obezbedi da se korisnici u svakom trenutku mogu osloniti na to da će SOX da radi stabilno, pouzdano i da će moći da koriste svoje servise. Zahvaljujem se na pažnji. Ako ima pitanja, na raspolaganju sam. Zahvaljujem se gospodinu Krajinoviću. Do ovog trenutka nije bilo pitanja, ali naravno može se odgovoriti na pitanje na YouTube chatu i nešto kasnije. Hvala još jednom.